ovi štrebera, ono, kaj se isfuravaju, sve znaju pičku materinu, kaj se približuješ, ej? Molim vas, nemojte me dirati. Kao? Daj, ej, ej, čuješ me? Kaj si se odmah usrao, kaj je? Molim vas, ostavite me na miru. Ma ko te dira, ko te dira, pa ne bi te dodirnao, ajde, ajde, dođi, kaj si se tako usrao s tim oblekom? Molim vas. Kaj je to? Sa sprovoda sam, molim vas. Molim vas. Ko ti je umro? Ko ti je umro, sam pitao, ko je umro? Vas to nije briga. Molim vas, nemojte se takvim stvarima zajebavati. Znaš kaj, noć ću ti zavrnut, noć ću ti zavrnut, ne odgovaraj meni, ne odgovaraj, je. Preglasni ste. Je. Preglasni ste vas. Ko je preglasan, sam pitao? Ko je preglasan, sam pitao? Tišina sad! Orte, ovo ja te jebo, je. Zašto ste mi sad udarili? Ma daj, još ću te lupit, hoćeš da te ignorira, a? Ja ću vam vratit, zašto ste me... Ma kome ćeš ti vratit? Nemojte se... Kome ćeš ti vratit, hoćeš da ti zavrnem šiju? Nemojte mi se prijetit. Još jedna šamarčina i dvije ćeš dobit. Ojde, zrubit ću ti naočale, to tvoje. I ščupat ću ti kravatu. Stvarno ste pretjerali, ovaj put ste pretjerali. Školska klopo, ej! Ne deri se na mene! Ne deri se na mene! Ja se na vas ne derem. Ne deri se! Ne čujem te! A? A, di je glas? Di je glas? Gospodine, di je glas? Pretjerali ste. Školski, a? Pretjerali ste. Sprovod, a? A? Ostavite me na... A? Ti si se to! Dosta mi je više vas intelektualaca. Kaj je? Kaj je? Pustite da ja... Da? Da komentiram. Koga ćeš ti komentirat? Preglasni ste. Pfff, ćeš mi ti naredit glasnoću? Ajde, ajde, jače, ahahaha, ajde. Da te čujem! Ti imaš mjerilo. Daj ga izvadi iz džepa tog, ajde. Pustite me na miru, izvadi. Prošli ste svaku granicu. Ahahaha, aj sad. Vi niste normalni. Aj mi reci neka, jak smiješ. Vi niste normalni. Pa boli te, kaj, kaj? A? Si glasan? Čuješ me? Gospodine, vi ste idiot! Ja sam idiot! Totalna budala. Čovjek ne može ni razgovarati. Ja idiot, a? Sama se čovjek... Pošteno ne može ni razgovarati. Još udarace! Pa da ne moram da ti nosa vrnem i šiju! Još mi samo jednom udarac. Hoćeš sve! Šamar! A? A? Ne čujem glas! A? Kaj? Kaj si rekao? Ja idiot! Ko je idiot sam rekao? Ko je idiot? Ostavite mi uho i ovak ste preglasni, sad slabo čujem. Ma ne čujem te uopće. Vi niste normalni. Ko nije normalan?